Sine, kaži tati koga više voliš, mamu ili tatu. Oboje vas puno volim. Dobro, hajde ovako. Kada bi ja otišao u Rim, a majka u Njujork, gde bi ti otišao? U Njujork. Dobro, a zašto? Zato što je tamo super. Dobro, a ja odem u Njujork, a mama u Rim, onda bi otišao u Rim. Dobro, a zašto? Pa zato što sam u Njujorku već bio.